Poštovani gledaoci regionalne karton televizije, dobroveče. Znam da mi se smijete, ali ajde, mislim, ja se smijem samo i sebi. Tako zvala me drugarica i kaže, što se bre glupiraš tu gdje ti 20 godina? Pa šta sad treba da radim? Da se obučem u neku nailon kesu, stavimo dozgo, stavimo de rupe i to mi je ono kao umjesto maske. A s vremenom nos čovječe mora da će se posveđi s nekim. Tako kažu ovi u Bosni, pa to je fora. U stvari, ovo zima pa kao, moraš da se mackaš, trackaš, a ja nekad zaboravim, pa nekad stavim, nekad ne i tako to. Ja sam vam obećala da ću da vam pričam o tom bračnom paru koju ja obožavam. Mislim, ljudi su, sad imaju skoro 82-3 godine. A znate li kako su oni živjeli? To su učitelj i učiteljica, muž i žena. I, nažalost, nisu imali djece, tako se desilo. I, pošto te plate profesorske, mislim, prosvetarske, nisu nikad bila nešto, vala, da kaže čovjek, ekstra, ali ajde, nekad se dobro živjelo. I sad oni su dobili od škole neki stan na korištenje i znate kako ono mlad braći par pa pokupuje namještaje, pa ovo, ono, i to nabuđili namještaje, kupovali to, slike, čuda, ludilo. I jedan dan shvate da su glupi. I shvate da žele da putuju, a i nemaju neke pare. I onda su onama bili oni oglasi, nije ovo ko sad, mislim na internetu, pa ukućac prodaješ, nije bitno šta. Ne, onda su bile novine, odeš na trafiku, pa napišeš oglas, pa odeš u poštu, pa uplatiš, pa predaš, pa dok ti izađe oglas, pa drž ne daj. I krenu ljudi da prodaju svoje stvari iz kuće. I od ti para počnu da putuju. Obiđu cijelu Evropu. A u stanu, pazite šta su ostali, pažljivo slušajte. Krevet, naravno svakom po jedan. Frižider, veštu mašinu, šporet i kartonske kutije. U kutijama su držali garderobu. A ja sam ih upoznala slučajno preko jedne novinarke koja je sarađivala poslovno sa mnom i tako mi u priči i ona meni priča za nje. Ja kažem, ja ne mogu da verujem postoji takvi ljudi. To je meni uludilo čovječ. I odmah se sjetim kako to kod mojih porodici bilo, ono, to se gladilo, spremalo, to se čistilo, jo, zavijese se prale, prozori, ma nema, izginuće. Kaže, kaže, samo piče, putuje, lud. I ja sam žela da upoznam te ljude. I mene je ta žena odvela kod tih ljudi. I ja zatičem bračni par, onako smanjili se, ostarili, razumijete me? I zagrlili se, onako drže se za ruke. Ja sam otišla od njih. Bože, znate kad sam osjetila kako se meni ulicom onako usta razlače, neki osmih, i smijem se i mislim se, rekao, kakvi genijalci, fenomenalni genijalci. A onda sam opet s druge strane upoznala jednu gospođu koja je, koji je umro muž, imala je sina kreten. Neće ništa. I što je najveća fora, on je fakultetski obrazovan. I stalno kako god nađe neku djevojku, ona nešto tu kao, e, ova ti nije neka, pa ti ova nije neka, ispada nije nijedna ne valja za njenog divnog sina. I on počeo da cuga, da pije, propio se čovjek. Sad je ona shvatila da se zeznula. Mislim, sin jedinac, propio se, šta će, i nema ona kut, trt, mrt. Ona počela da vrši neke pritiske na njega, da se s njim svađa ovo ono, i na kraju odluči da taj veliki stan proda, njemu jedan, njoj jedan, i tako, razvoje se. E sad, pošto ona penzionisana, ona ima svoju penziju, novinarka u penziji, a on ni radnog staža, ni plate, ni ništa. Počeo da se dovlači na te ručkove, bar vikendom ovo ono. Ukine ona njemu te ručkove. Vidi ona da će ona tu da strada i počne ona da prodaje stvari iz kuće. I počne da putuje. A preko puta nje je stanovala neka tako djevojka, šta znam, 35-6 godina, koja je opet isto imala neku platu minijaturnu
I kao, ajte, ja ću da kupujem meso, a vi kupite ovo, pa ću ja da kuham ili vi kuhajte, ja ću da plaćam. I ona se tako kao nešto cimerisala, u stvari bilo je stan preko puta. Znači, baka i djevojka, da kažem, su bile neke komšinice cimerke. I hoću da vam kažem kako se ljudi snalaze u trenucima kada nemaju novca. Međutim, za takve situacije ti moraš da budeš iskren, da nađeš osobu kojoj ćeš da kažeš kako je tvoja stvarna situacija, ne da ispričaš neki mali segment pa da ta osoba konta jel tako, nije jel tako, a ti se napolju foliraš kao da si ti neka munja, a u stvari nisi munja, nego si osoba u problemu. I moraš da kažeš iskreno u čemu je tvoj problem, jer će ljudi samo tako moći da ti pomognu. No, međutim, mi smo paćenici, mi smo psihijatrijski slučaj u stvari, svi odreda, zavisi u procentima ko koliko. Mi se foliramo, napolje glumimo, znate ono kad žena se obuče, pa nabaci neku bundu, pa neku frizuru, pa neki šešir, pa nokti, ovo, ono, a u kući jede makarona i riž. Glumi ludlo napolje. Glumi ludlo. Međutim, takvih je mnogo. I to su ti koji u stvari vas na poslu maltretiraju. Sad vi dođete kao opušteni, no imate vi predstavu da takvi ljudi postoje, ali postoje, oni su tu oko vas. Imam ja naziv za njih. O njima se bruje po cijelom svijetu. I onda on krene da te grize, grize, grize. On tebe provocira, on tebe maltretira ili ona, nije bitno. Ona je tvoja radna koleginica iz kancelarije, ona tebe ruši, ruši, tamo spletke neke pravi, da ti ostaneš bez posla, da ona misli, ona će sada odmah ima i tvoju i svoju platu. To su ljudi koji tako misle. I sad ti moraš da se stalno čupaš i vadiš, da se prosto ono snalaziš kako znaš i umeš. Međutim, ima ljudi koji ne znaju da se snađu. Prosto ne znaju ljudi, shvatite, ima ljudi koji su divni. Srce ko planina. Ali oni ne znaju, moraš da mu ukažeš. Ali najgori su oni što misle da su pametni. I oni sve znaju. On će da te kritikuje ili ona će da te onako baš ispljuje, istračari, ogovara, a ona blage veze nema sa životom. I ona tebi nalazi hiljadu mana, a sebe ne vidi. E, to je naš mentalitet ovde, na ovim prostorima. Ja ne znam kako je drugim državama, iskreno vam kažem, mene i ne zanima kako žive druge države. Mene zanima ovo ovde. Ja imam nekih informacija kako se gdje živi od ove raje naše koja se, nažalost, raselila. A Boga mi, mislim da će polako početi da se vraćaju. Meni ovo ništa ne liči na dobro. Ali, vidjet ćemo. Međutim, vi prosto morate sebi pomoći. Morate da sebi pomognete. Morate sa sobom da raščistite šta vam je bitno, šta vam je nebitno. Kao kad spremate ormar, pa bacite stvari koje nikada nećete više nositi. Ali ima neko ko te stvari vrati u ormar. Pa kaže, možda ću nositi. A neće nositi. Pa ti preradi, prodaj to na oglas. Pa kupi sebi neke dobre čizme. Evo ljudi sad u Beogradu jako koriste kupujem, prodajem oglas i rasprodaju stvari iz stana, nažalost. Ali vidite, imaju u tome nešto dobro, bre čoveče. Moraš, to je ono što sam rekla o nomad iz ogledala. To i gledaj malo to iz drugog ugla. Ako si ti prodao svojih, recimo, 10 pari cipela, koje si nosio kad si se picanio i tako to, ma to kupio neki seljak tamo u južnom dijelu Srbije, hoće nosi po njivi. Što tebe briga, ti si to prodao? A da kupi neke dobre. Nije to sramota. To je trenutno stanje stvari. Pa ne možemo mi svi sad 5 kila zlata da okačimo ovde. Možda i možemo. A što bi kačili? Što će mi to bre? Šta ti to znači da ti to navališ na sebe zlata? Što ćeš da budeš lijep? Eno, ona baba sa šeširom, bre, ona kače ne šešire, one neke cvetove. Mislim, pa se ja malo foliram tako. E, da, zaboravila sam da vam kažem.
Pošto ja tako, videli ste mi, tako stavim neke marame i to. Samo mene drugarica kaže, šta se umotavaš, čoče, šta ti to znači? Ja kažem, pa to je patent. Kaže, kakav patent? Preko ženska glava, ali ti znaš da ne možeš da uđeš u prevoz bez maske. A ja ne nosim masku. Ali ja sam smislila foru. Umotam se i kao to je fora. A kad uđem u prevoz, on ovako tu. I ovako sjedim, a oni svi ovako ble. Kao vidi ove, kao šta ova. O ja dišem ispod te marame, bre, super mi. Moram da dišem, ljudi. Šta vam je, bre? Ne može bez vazduha. Ali oni nose maske, oni su žuti, bre. Vidite vi kako ti ljudi koji nose maske imaju neku sada boju lica, žuto-sivu, bre, pred umiranjem. I još mi danas kaže jedna osoba, ženska, mislim da ima negdje oko 35 godina. Kaže, komšnice, da, iz pekare, kaže, šta ste uradili za vakcinu? I gledam, plaćam onu kiflu i jogurtu. Kako vakcinu, koju vakcinu? Pa koji ste se prijavili? Pa ne, pa da mi napavite, rekao, ženska glava, jesi ti normalna je. Pa kaže, pa šta da radim, ja sam se prijavila? Pa idi, rekao, odjavi se. Pa hoću li moći? Pa kako, rekao, ja da znam, kad ja nisam ni prošla pred doma zdravlja. Sačuvaj Bože. Pa ljudi, jeste vi normalni? A shvatate vi da ćete vi za pol godine da umrete od te vakcine? Majko mila, ja sam rekla, trebala sam da kažem vaskina. Ja, eto vidiš, pa ne možeš sve da misliš, čovječe, ti glava, smoriš se od toga svega, od problema. Pa to vam kažem, to toliko ti problema ima da mi više ne znamo šta ćemo. A samo pamet da sačuvam. Čuvajte se. Puno vas pozdravljam. Doviđenja.